Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. Posao u Srbiji veoma je teško naći u ovo vreme ekonomske krize, ali kada čujete da negde možete da zaradite 1.000.000 evra, po svaku cenu ćete pokušati na tom mestu da se zaposlite. Čistač. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih da se zaposlim kod vas. Ja mislim da je sve popunjeno. Preko omladinske? Ne, preko omladinske ja bih regularno da se zaposlim. Čuo sam da su dobre plate kod vas, treba mi posao i ja bih da se zaposlim. Pogotovo još danas kad sam čuo da može da se zaradi 1.000.000 evra. Aj, recite meni kako da zaradim i ja. Pa vaš direktor, evo u svim novinama 1.000.000 evra na švajcarskom računu. Ja rekao može da se zaradi u gradskoj čistoći toliko pa da se zaposlim. Ne, ajde ja ću se raspitam ako saznam kako se zarađuje 1.000.000 u gradskoj čistoći, ja ću vam javiti. I da me zaposlite? Nema problema. Ako ne pokupim ja taj 1.000.000. Dogovoreno. Ajde, uzdravlje. Ajde. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.